te pesme, nego da, kao što sam vam običala u svakoj emisiji, da više pevamo, a da ja se trudim da manje pričam, ako je to i ole moguće. Pa ću krenuti naravno od moje prve gošće za večeras. Ona je po prvi put gost naše emisije, emisije Dona Show. I meni je zaista drago, ja sam pokušavala mesecima da je nađem, kritikovat ću je kasnije, ali to samo znači da ona zaista mnogo, mnogo radi. Ona je, mogu samo reći ovako, ona je bila i ostala naš pravi anđeo. Dame i gospodo, po prvi put sa nama večeras Vanesa Šopčić. Vanesa, dobroveče. Dobroveče, prihvatam kritike odmah. aplauz, naravno. Nikada te nema, Vanesa, zaista pokušavala sam više puta, pošto ova naša emisija, Boga mi već jedno dve godine postoje, ali evo, da budem iskreno, ovo nam je, mislim, četvrta ili peta od kako emitujemo iz televizije Kopernikus. I da ne beše mog prijatelja Janeta, ja ne znam da li bi došla do tebe. Pa gde si, Vanesa? Ja sam morala u stvari da dođem zbog Janeta, jer mene Jane dosta zadužio tokom moje karijere. Pa evo da mu na ovaj način se odužim. Njemu da se zahvali. Popi malo, da. A, znaš kako, kao što si rekla, dosta radim i jednostavno ne mogu da postignem sve, da obiđem sve televizije. U ostalom, smatrala sam da malo i nije ni vreme da možda obilazim televizije, zato što jednostavno je 3 godine nisam snimila ništa novo, pa onda čekam da septembar da uradim novo CD i onda da krenem da se... Ako ćemo iskreno onako da pričamo, zna se odlično ko je Vanesa, koliko dugo ti si preko 30 godina na estradi. Ja verujem da tebi nikakva reklama i ne treba. Pomislit ću ljudi da sam mnogo matura. Nemoj, molim te. Isto tu smo negdje slično godište. Nemoj, molim te. Ti si kao mala. Pa najmlađe si. Ja sam kao mala, da. Najmlađe smo. Večeras ja mislim uz dobro. Evo, ne znam koliko jeca ima godina. Ali naša generacija je tu negde najbolja. Pričat ćemo, Vanesa, puno imamo naravno 2 sata na raspolaganju. Hvala ti što si došla. E, ja sad samo da... Mogu li da ti ukradem mikrofon? Može, naravno. Evo, pošto su nam rekli da nešto nam ovi slabo u mikrofoni rade, ja ću, evo, sve jedno, gore ni jeca. Dragi gledaci, kao što sam vam običala, na samom početku rekla sam jednog trenutka da večeras imamo jedan novi band, a on se, ali bukvalno od večeras, zove Dona Band. Sa nama večeras, Goran, glavni menadžer, glavni krivac ove grupe što su večeras sa nama i lepa jeca. Dobiti još jedan nadimak, još jedno ime. Novo. U stvari Jelena. Može. Hoćemo puno prezime. Jovanović. Jelena Ivanović. J.J. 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 Bravo, prezime. Evo i sada je to smišljeno i to. Evo, ko će da pohvali Gorane? Kako to da grupa, koliko grupa postoji, kako to da grupa nema ime? Pa mi postojimo nekih 5-6 godina, ja i Marko radimo već dugo, a Jeca je od skoro sa nama. Onda nismo imali potrebe da dajemo ime. Sve do sada. Sve do sada, je. E, vidiš? Znači, kuma sam, dobili ste ime, od sada ste Dona Band, pratit ćete nas, ali sa nama je tu večeras jedan mnogo, mnogo, mnogo bolji band, moram da priznam, godinama su na estradi, pratili su do sada sve najpoznatije naše zvezde, doći ću do njih polako, tu su mi negde pri kraju, ajmo ovako redom kako sam krenula, pričat ćemo naravno na Tenane. Sad mikrofon, evo imate ovdje još jedan, ja ću samo, dovoljan je ovaj. Dragi gledalci, zaista veliko iznenađenje, kao što sam vam rekla. Gospodin koji je također 30 godina na našoj estradi, sigurno sve njegove pesme znate, ali evo reći ću vam, ista je priča kao kada je Hasan Dudić bio gost u mojoj emisiji, pa kada smo pričali, ako se sećate, kada sam je rekla, Hasane, tvoje pesme svi znaju, ali ove mlađe generacije ne znaju da ih ti pevaš. A inače su to pesme naravno koje se pevaju na dečijim maturama, na raznim rođendanima, proslavama, svadbama i tako dalje, ali kao što rekoh, mlađe generacije još uvijek ne znaju ko to peva. Pa ako kažem, 2 prstena, 2 svedoka i tako dalje, dame i gospodo, večera sa nama Angel Dimov. Angela, dobroveče. Ja krenula od Kulina baka. Bane, iako sam rekao, neću, malo ću pričati, ali ne vredi. Ti krenula, ja pokušao da te zaustavim, ali ne vredi. Ali nikako.